Dobro došli, dragi gosti, u još jedno druženje sa Kojotom. Samo da namestimo malo moju slikicu. Vidi kako sam lepo. Ljubila me majka. Da, juče nije bilo Trivijadora. Meni je žao zbog toga. Situacija je bila nezgodna za mene. Što bi rekao naš narod, bilo je nezgodno. Ček da imamo live chat, Isuse. Evo ga. Živ sam, bog te molovo. Živ sam, pozdrav svima. Dakle, čim bilo Trivijadora, imao sam probleme, zdravstvene prirode, drugim mečima zalavio sam u WC opet. I onda stvarno nisam mogao da se onako ni koncentrišem ništa. I ko velim, ajde da vidimo kakva je situacija danas. I da danas opikamo malo Trivijador sa fanovima. Da se malo zezamo, da vas malo nagrađujem sa zlatom ako budete bolji od mene. A vjerojatno ćete biti. Tužna je moja sudbina. Ovi divljaci sa Trivijadora su današnji stream nazvali Razbi Kojota kao pinjatu. Već su počeli ozbiljno da me maltretiraju. Tako da nemam komentara. Ali probat ću da dokažem da nisu u pravu. Uskoro počinje stream na Facebooku, pa ćemo sačekati njega da on počne. Dok on ne počne, znate mi, možete poslati poruku putem Luca. Besplatno mi pošaljite, možete poslati poruku putem Luca. Da možete napisati poruku da vide svi. Ja generalno gledam čitam te poruke kad god imam vremena. To vam je najlakši način da vas pozdravim. Da ne bi to svakom radio pojedinačno. Ko želi da igra Trivijadora Srbija sa mnom, nije nikakav problem da baci pogled u opis. U opisu se nalazi svi linkovi za Trivijadora Srbija. Možete igrati na Facebooku, možete igrati na YouTube, 1, 2, 3 test. Možete igrati u browseru kao što igram ja, a možete igrati i na aplikacije za mobilni telefon, podržan je iOS i Android. Kaže Dragan Petrušić, hoće li biti Vota igre sa KV3? Ne, matori, nisam sigurno će biti Vota kasnije, možda bude, možda ne. I to je to. O, tovariš Stalin! Eta internet kviz! Eta očin harašo internet kviz! If I may on English, please stay, we will enjoy it. Tako da, to je neka situacijica. Koga želi da igra sa mnom to može da uradi, sad ću da objasnim i kako, nadam se da ćete da se pridružite što više vas i da lagano krenemo. Prvo ćemo naravno pokupiti ove pomoći koje su mi se sponovale i kupiti još neke nove, pošto ja jednostavno trošim te pomoći u igri i da onda tamo objasnim ljudima i šta je sve komplet se dešava i da to lagano krene, da onako započnemo iz početka. I da vidimo da li smo live na Facebooku. Pam param pam. O da, jesmo. Predivno, predivno. Ništa, pozdrav sve drugare na Facebooku koji nas prate, nam se da uživaju u mom licu po gozna koji put. I da vidimo. A ponimajem. Tovariš Stalin. Ja ljubju tebi ja. Inače, za drugare koji su na Facebooku, ne kapiraju, kod nas dolazi gospodin Rus, koji se zove Stalin, tako da mi moramo da ga volimo i da ga grlimo. Eto, nje ponimajem, da. Sad kako bi ja njemu na ruskom rekao, ostani, brate moje, sve će ti biti jasno. Ajde se mi bacimo na igru. Znači, ovo je vaša sela u Trivijadoru, kao što možete vidjeti, ja imam ovdje gomila nekih kuća i lagano ću početi jedan po jedne. Ovo se zove pošta, naravno, to je me za mailove. Ajde prvo ovo. Ove stvari, generalno gledano, me ne interesuju. Ovo je najbitnije u svoj poklon, gledajući ovaj video. Znači, možete gledati videe i da na taj način zarađujete sitne kredite i pomoći. To je po meni jako fino. Krčma, uvek dobra krčma. Preuzet ćemo, jedno, ovo je pomoć prijatelja. U 99% slučajeva pomoć prijatelja je tačno. Tako da to je to. Samo da vidimo zašto mi telefon zvoni. Aha, dobro. Onda ratni savjet. To je nešto što također koristim. To je kad napadate nekog i izaberete koji će to oblast. Iz koje će oblasti bitnija biti. Zid je jako bitan. Ali jako bitan. Po meni je baš bitan. Znači, kad vas neko napadne, recimo vaš zamak, slušaj vam jednu kulu,
vi sazidate jedan zid, to onda već ono ludilo. Onda mora ponovno da taj zid sruši, ne morate samo oko zamka, možda oko bilo čega. Čekić, to je čuveni pola-pola, znači on razbije dva netačna odgovora. Durbin je solidan, on vam da četiri ovih se zove približne vrednosti. Dobar je kad su veliki brojevi, loš je kad su mali brojevi, pošto ono, 2, 3 ili 4 on ništa ne znači. Papagaj je zlikovac, papagaj ume da laže, najstrašnije na svetu, ali ono, kao ume da bude koristan ponekad, većinom ne greši, tako da ga koristim za sva neke stvari koje mi ne trebaju. Magična krila vam omogućavaju napadnuti bilo koju teritoriju, ovi se zove bez obzira da li se graniči s njom ili ne, logično. I ovde su neke stvari vezane za građenje, to su ono kao načelnici, i tamo imamo starog gusarskog vuka koji ti pomaže kad izgubiš da sakrije tu pobedu, da sakrije taj poraz, te tako ovih se zove shodno tome zadržavaš one nizove pobeda i na zbog tih nizova pobeda dobijaš određene bonuse. Da počnemo igru. Ja imam 200.000 zlata, pošto sam morao kupim opet zlato, nije vredelo. Ovih se zove, te shodno tome da bome, a ću prikupiti ovaj, u moj bed od 1000 i nešto i to je to. Samo da vidimo šta se opet dešava, da, dobro, odlično. Nema što se dešava na live-u. Kaže, ja nikad ne koristim zid, to je greška, njegoše, zid je jako bitan. Po meni zid je možda i najbitnija stvar u igri. Da vidimo imali nekih ljudi na ovih se zove Facebooku da nešto komentarišu. Zlu ne trebalo. Sad ću da se čujem i ja najverovatnije. Ne, hvala Bogu. Opa, 54 čoveka na Facebooku. Ju, šta to bi, šta to bi. Da li je to raketa omla? Za sve vas koji ste na Facebooku, ako ovih se zove ste igraš do 50. nivoa i pobedite me, možete osvojiti Triviador zlato. To je, da kažem, vaš ono razlog da igrate sa mnom. Znači, ako ste ono koji igraš do 50. nivoa i pobedite me, dobit ćete zlato, to ja ću vam dati ovih se zove, kupit ću vam Triviador zlato, a ukoliko ste iznad 50. nivoa, dobit ćete do mene zahvalnicu i reći da ste bravo, najbolji ste na svetu. Tako da ovih se zove, spremite se svi da ovih se zove uđete u igru sa mnom, igrat ćemo prijateljsku igru. Evo odmah da pokažem kako to ide, samo jedan moment da nađemo ono što bi treba, jeste. Kliknite znači na počne igru, svi vi koji ne znate. Kliknite na prijateljsku igru. I kliknite na ove tri crtice kao što možda vidite. Ovdje će se pojaviti moje ime, to je Koja 72, Koja 72, ovdje će se pojaviti dva besplatna ono da uđete. I to je to, jednostavno uđete unutra i ovih se zove i igrate sa mnom. Prva dvojica koje uđu, ovo su prva dvojica koja će igrati. Evo, dodamo igrača. Sada sačekamo, pošto stream malo kasni, da svi koji me prate to vide. Recimo da vidimo da na Facebooku ide. Lepo. Tako da to je to. Pozdravim će Filipu Saviću. Ili 4 partije, ne igram 4 partije, ovaj se zove, ovaj, koji level treba najviše, možda igra samo bilo ko, od levela 1 pa do bilo kog levela, ali će do levela 50 ljudi dobijati parice. Eto, to je to. Nadam se da ste spremni svi. Evo, ja mislim da je to, ovaj se zove, sređeno. I da počnemo, imamo ko će se pridružiti. Ko će večeras? Njegoš je tu i da li će još neko? Dopa, bato, idemo. Čekamo još nekoga. Možda je 10 uveče kasno za ljude, da vidimo da li će neko sa Facebooka da upadne. I evo ga, Jakov Matović, pozdrav obojici. Da, vidimo. Jakov je 23. Njegoš je ovih se zove 19. Super, čestitam obojci. Da lagano krenemo i ja se nadam da ću ja ovaj put pobediti. Ja lako ne pobedim, ili Jakov ili Njegoš će dobiti od mene 400.000 zlata. 2008. Au, Kojote, kako ne znaš, kako si zafelovo, kako si surovo zafelovo, ali nema veze. Što sam ja plavi, dobro.
na loša, loša teritorija, jedna od najloših teritorija, nego ste jako lepo ogradio, svaka mu čast. Jako će vratno se ogradi, da vidimo šta ću da uradim ja sada. Koliko Juković vlada s Hitlerom car Rusije? Tri, recimo, dva. Dva. Da, i ko će prvi, ko će prvi. Nas ih nije bilo puno. Nas ih nije bilo puno, tako da to je to. Ajde, stavit ćemo jednu teritoriju ovde. Aj, jednu teritoriju ovde. Ajde, da ogradimo malo ovaj naš zamak, pa da vidimo kako ćemo dalje. Sad ovde dve teritorije mora da osvojimo. 1975. recimo, ajde. 84. Jao, kojote, i opet si zadnji. I opet si zadnji, to nikako ne valja. Tužno, tužno, tužno je. Evo da imamo svi urodine Njegoš. A naravno, i očekivano. Koliko stepena kod potrebna postoji? Četiri. Četiri stepena kod potrebna postoji, znači prvi, drugi, treći i četvrti. Dovede su, da, tako je, da je četvrti smrtonosan. Ovaj se zove, i on je, mislim, ono, četvrti stepen opekotine baš onako jako jezivo, trećeg se jedva može preživeti, to je to. Ajde, stavit ćemo teritoriju ovde i šta ja znam. Eto, sam je za mene odlučio. Pa dobro, dosta izjednačena partija, Njegoš 2000, ja 1800, Janko 1600, pomoć imam, posle ove partije ću da kupim pomoći, tamo da ovih se zove da ono kao, ja opet objasnim šta koja pomoć radi, idemo odmah na mene. Kojem državi se jedine svecu koja počne slovima ako? Nikad čuo. Habo cudi. Nikad čuo. 9, 12, 20. 20. Aaaa! 6,3, 6,37! Ne! Jo, jo! Koje bog Griško bog nije bilo posljednje hramu u Efesu, jedno sam sa Artemidi, Afroditi, jao. Mislim da je bilo Artemida ili Afrodita. Artemida. Artemida, Hera, je, ja mislim, nije grčka boginja. Ili nije, mora da razmislim. Jao, morao sam iskoristiti pola-pola, nisam imao izbora. Vuko sam ka Afroditi, bilo mi frka. Opa, nema šta, Bagira iz knjigo džungli je bio panter. Da, Bagira, ali tako, ne, medalj je bio Balu, tako je, panter. Fu, bear, necessities, to je država, koliko njih postoji institucije smrtne kazne? Tipa nešto u 22, 38, da, jako puno američkih država imaju instituciju smrtne kazne. Eti ga, to je ta, da kažem, opa, i sad ja mogu. Ajde, prvo da sagradim ovde jedan zidić. Pa onda da, šta ja znam, napadnem ovog ovde Njegoša. Dođi vamo Njegoša, popričamo malo. Uje, nemam pojma. Ajde, vidim za. Pa, mislim, ona. Sve u Srba je na Vidovdan, tu priče nema. Neko mi Sveti Nikola nikako nije išao, ono, kao u varijanti, to je ipak praznik da Srbi jedu i piju, a ne da prave univerzitete. Idemo! Šta znam, nego nije stil klašenja grčke? Helenski, korenski, dorski, jonski. A, ovo je pitanje, ako je znam odgovor, odgovor je helenski. Helenski, korinski, dorski i jonski jesu klasični stilovi grčke arhitekture. Hvala, ko je jako pametan. Da sam ja pogledao što se dešava na live, ali ne mogu, jer ne znam kome napada. Aha, da vidimo sada, evo mi ćemo opet njegu što da napadnemo. Da sprečimo da nam napada. Koja je jedinica frekvencije u decibel, hertz, newton, watt? Idemo! To čeka, ko je zna, to je u pitanju hertz. Idemo dalje. Koliko država članica u Međunarodnom monetarnom fondu? Uf, 250, recimo. Ne, ne, manje. 220, recimo. Ajde. 185.
I Njegoš nije znao. Njegoš nije znao da li je Njegoš pukla veza. Njegoš, jesi tu, brate moj, javi se. Javi se, Njegoš, i ja 2900, Njegoš 1600. Ima Njegoš na potezu. Da li će on iskoristiti potez ili nije tu? Ne, ne, tu je Njegoš, tu je, samo nije znao. Turcizam, vajda. Znači, koris, zid, zaliv, pokrajina. Vajda je koris, koliko ja znam, a znam. Jeste, ima neke vajde od toga. Tako da to. Koje godine je preminuo Balint Petre u 18. veku? 1759. Ja, ako sam lupio, 877. Dobro. 877. I on je bliži sa... Jao! Dobro. Ništa. Što da radim ja? Voj da napadnem. Da, malo da napadnem ovih, se zove Njegoša. On mi je tu nekako blizak. Da vidimo od čega je sastavljen. Pronađite posno jelo. Ha! Posno jelo bi bila pomfrit, je li tako? Tako je. Ovo nije loš, niš loša pitanja, moram da priznam. Koliko mislim, Valja ukupno osvojila ovi... Aj, šta kaže papagaj? Papagaj kaže 74. I da, da, to je taj moment kad iskoristite situaciju, protivnik iskoristi sve pomoći. Gupika je vrsta ribe i trenska posljedica fotelja, drugi ne znači činiju. Ja bih rekao vrsta ribe. Vrsta ribe, gupika, idemo! Ori kojote! Koji smo se basio Nikola Peković? Peković je odbio kako košarkom futbolu kometom. Rukomet. Košarka, jao! E, a sad šta je problem? Sad sam ja dovoljno oslabio Njegoša, da ako ga, ne daj Bože, Janko napadne, i ako Janko ovo sluša, Janko može, ali ne, Njegoš se odgradio, odlično, svaka čast Njegoša je mudro, i da, da, Njegoš uzvraća udarac mramor, to je mermer. Primećite da ja i Njegoš vodim ovde definitivno ono kao klasičnu bitku, dok Jakov je tu onako u zapećku pomalo, moram da priznam. Nikoga ne napada, ali on definitivno ide. Fortuna je bila rimska boginja igara, sećam slučaja, slučaj nesreće podzemlja. Fortuna je bila boginja igara, ja mislim. Igara. Srećnog slučaja. Prokle da si koje. A, mislim da je srećni slučaj, ali nisam bio siguran. Mislim, boginja sreće je bila, a nesrećnog slučaja. I posljednja partija. Napadamo ovde i idemo na Jakova, da se Jakov ne osjeća ugroženo, jeli? Kajle, da rimskoj mitologiji zove se Minerva ili Venera? Minerva? Minerva, Venera se zove! Ooo! Tuc, Venera! Hrkljuš, hrkljuš, dobro. Jedna šansa da me Njegoš sad pobedi sva tri. Kao vrsta ptica mojiče, izmano ubrzo poslovska ljudi na ovo Emu, Bonasa, Akvila, Dodo. Dodo? Dodo, ptica Dodo. To je to. I prva partija. I da li će to... A ne, samo još da obrimo od Jakova. Jakov mi isto napada. Kako se zove reali serija koji sakmiče bore za opstanak na pustom ostrovu? Zove se Keeping Up with the Kardashians. Ne zove se Survivor. Da vidimo, imam ja još pomoći. Još nije frka. U kom krugu na to pak sa nas gnevni. Ih. Recimo, kažemo peti. Eee, kakav, onako, proser, da kažemo, da budemo bezobrazni, ustralo me je tačno i to je to. Kraj igre, ko je pobedio, davno to nije bilo prva pobjeda, to mi se jako sviđa, čestitam drugarima, samo sekundu, preskoči, tako je. Jako sam ponosan na sebe, bravo ja, bravo Kojete, moram da priznam da sam jako zadovoljan. Ovaj se zove, samo sekundu. Dobro, da vidimo šta se dešava na Lucu. Opa, nijan Luc, bravo momci, svaka čast. Oduševljen sam. Šta se dešava na ovih, se zove, ovaj... O, tu je Ludi Miloja, Ludi Milojko, a i Hyper TV, opa. Ovih se zove, da li ima na ruskom ovih se zove? O, Zizo Gaming, ajde brate, ako hoćeš ovih se zove da upadneš, ja ću sačuvati jedno mesto. Ajde na Facebooku ću ti poslati ključ, ako hoćeš...
pa da onda ukucaš kod i da upadneš sa mnom, ako hoćeš, naravno, i to je to. Da vidimo, da, to je to, da vidimo što se dešava na Facebooku, opa, bilo na trenutku 65 ljudi, imali komentara, to ne mogu da vidim, sad ću da click for more, naravno, i to je to. Da vidimo. A tu je Daniel Ileš Poz. Ćao Daniele, evo jedan lajkić od mene. To je okej. Tako da to je to. Super ovo radi, da ugasimo stream, to nam više ne treba. O, odlično. E, dakle, Zizo, pošalji mi poruku na Facebook ako želiš da igraš sa mnom. Ja sam više nego raspoložen da opikam u stvari, da vidimo. Šaljem ja tebi. Dakle, da vidimo Triviador, da prvo kupimo pomoći, ove koje ovaj treba da kupimo, zašto nemamo više pomoći, i tamo da objasnimo ponovo ljudima koji su počeli o čemu se radi. Dakle, treba mi, kupit ćemo odavde, pita ekipu, znači treba mi recimo, opa, 1, 2, 3 mi treba. Pa mi treba i čekić, evo, kupit ćemo i ovih, se zove 3 čekića. Znači, ovu pomoć možete iskoristiti jednom po partiji. Znači, jedan čekić po partiji, jedno papagaja po partiji, jedan durbin po partiji. Znači, to je sve što možete iskoristiti jednom po partiji. Možete kupovati pomoći tokom onako bitke, ali su skupi, koštaju 2000 zlata. Tako da to nije, jeli, preporučljivo. Evo, vidimo ovde, treba mi još... Da, a to... I ovde ćemo uzeti male... To je dovoljno... Odlično, naravno kad napravite sve ove građevine, onda mnogo brže daju pomoći, tako da i to nešto što morate imati u vidu, znači ne morate kupujete pomoć, napravite građevinu i svaki 24 sata dobijete na pomoć, uđete, pokupite, ako igrate, igrate, ako ne igrate, nikom ništa, čuvate za kasnije, kako sam ja ovo mudro rekao, svake mi čas, samo da vidimo što se dešava sa Zizom, samo jedan moment da vidimo kako ćemo mi to da uradimo, prijateljska igra, znači ovdje ću dodati kod, ovdje ću dati bilo ko. Samo da vidimo. E, ja ću sad u ovom trenutku snimanje sebe. Evo ga. Samo jedan moment, pošto mora kreiran kod. Sad ćemo da uradimo jednu valu varijanticu. Evo. Ja se duboko izvinjam. Da vidimo kako ćemo da dobijemo taj kod na prvi igru. Evo ga. Odlično. Samo vam da pošljem kod Zizu. Evo, znači imamo već prvog ovih koji je ušao, a sad čekamo i ovih Miloša Lalića, aka ovih se zove Zizu Gaming, da odigra sa mnom. Tako da, to je to. Ja definitivno mislim da će biti ovo duel titana. Samo da vidimo, da li će brat, kad brat Zizu uđe, ja ću tad vratiti ovaj predivan, ovih se zove, ove kamere, da ne mogu gledati mene. I to je to. Evo ga, ušao je Zizu Brat Gaming, odlično. Samo jedan moment. Ok, transition. Super, spremni smo za ovih se zove fight. Počni igru. Idemo ko je ušao sa nama, pre svega. Zizu koji je treći nivo, 3 mil koji je 40. nivo i Kojot koji je 18. nivo, čestitam momcima. Šta god da se desi, bit će ovo neravnopravna borba. I da, ja sam zeleni i opet sam dobio lošu teritoriju. Ne voli me ova igra, pa to ti je, hejtuje me. Dužinu od više od koliko metara? 3 metra. 3 metra, bravo Kojote! I da, 3 mil prvi, to zove jako brzo. Ovi koji igraju ovu igru, a očigledno 3 mil ono čovjek koji ovo igra redovno, on jako dobro očigledno zna ovih se zove te stvari i da vidimo da li će odmah, da, odmah tu postavlja teritoriju bliže, ja da ga kao nešto blokiram i da dodirnem Zizica, gde si Zizane, medeni. Koji brzo dobio bisnesnu temu kad binarno saberemo jedan sa binarnim jedan? 2 10 au au i
Čekaj, Zizo, ti, brate, ideš na neku akademiju. Ideš na neku akademiju, jeli? Aj ti. Idemo, to je to. Evo, ja ću ovdje kao da stavim, kao ja sam faca neka. U francuskom službenom jeziku, ja mislim da je, se zove 10, nešto dosta. Da, 21, tako je. 21, afrička zemlja je francuski službeni jezik, što nam samo govori koliko je Francuska ima kolonija u Africi. Šta ja znam, ajde, ovdje ćemo jednu, da zaštitimo moju teritoriju. I šta znam, onako, ovdje ćemo još jednu, red radi. Nebitno se ovdje priče, mogu sam okružiti mi sirotog Ziza, ali nema veze. Neće on niđe, imam dve teritorije koje ga ovako dodiruju. Koje godine je rođen Radice Gočin Stojanović? 1965. Gočin je maturo đubre, tako je, 66. I... Gledaj ovog Ziza kako nema pojma. Ziza, brate, kako 36. Pa nije čovjek toliko mator. Gorčin, onaj fini, sjedi gospodin. 55 godina, ono kao 56 godina, 54, koliko već ima. I to je to. 3000 2020, ja 2000, Zizo 1200. Brate Zizo, mislim ono, šta ti kažem, udri ovog crvenog, nemoj mene, molim te, brate moj. Kako zvao otec Aleksandra Makedonskog? Zvao se Filip Pedrika, Darije Aleksandar, zvao se Filip za sve vas, a Darije je bio protivnik njegov, Aleksandar ima mi ovo Aleksandra Makedonskog. Koliko Španija ima Grand Slam turnir u ženskom singlu u Open Airi? 20? Pa znači ono, i ja lupam gluposti, koja je španska teniserka koju ja znam, ono, kao, mogu sam staviti mi 4, ali bilo mi nešto tako malo. Dobro, ajde, mi ćemo ovu teritoriju ovdje napasti, pošto definitivno to je problematična teritorija za mene. Znači kad ceo dan ide, a nikad ne odmiče, nosi se na mjesec, puža, sad sunce, puža, odnosi se na sat. Dobro. Nisam htio da koristim pomoć za ovu varijantu, čuvam kasnije. I Zizo, nema izbora, mora da napadne ovoga. Aha, mene napada. Iz kog grada je poznat češki fudbaler Slavija? Slavija. Nemam pojma. A, nek bude Bučevice. Prag. I evo ga, već kukanje da nema zlata. Vidjet ćemo 3000. Ovi se zove, kad je to bilo, ovi se zove, bit će, nemoj ništa da brineš, ajmo ponovo. Kad smo toga imao, kad nas boli, boš. Ovo je baš onako jednostavno pitanje. Mada ko zna, koliko sam da petočičana bas gitara ima čivija? Pa da, pa pet. Samo što se 3000 bio brži, jezivo je teško parirati ovim simpatičnim momcima koji prave nove naloge da su, može biti, bili banovani nekada. Ali nećemo o tome. I Zizo na mene, koja klima malo kecam novom? Sredozemna klima, to brat Zizo bi trebao da zna. Zbog brata Iđo, a pozdrav za Iđo, za Iđo Gaming. Kome je bano tušu sastav autorske carvine? 15. 18. I ovo ide prilično nezgodno. Nezgodno za mene. Idemo. 3000 je krenuo na Ziza. Ja sam ono kao totalno uništen. Idemo šta se dešava na Lucu, aha, pozdrav, ovi se zove, pozdrav moćnog gota, hvala puno. Kako laka pitanja na koja ne znaš odgovor? E, Maja, pčelica Majo, takav je život moj. Ču da se vratim na Trivijador, da ne bi bilo kukulele. Kod najmanjih biljaka može se koristiti snimanje pritiska, idemo, može se koristiti, ja mislim, beli luk, tako je. Beli luk ima ta čudotvorna svojstva i ima taj čudotvorni smrad. Koja godina je formirana grupa Bonnie M? Nešto 60. godina, 100%. 75. Idemo.
Nažalost, 3.300, ovo je onako posljednja varijanta, Zizu je u problemu. U kom gradu je rođen i umro francuski slikar Edouard Manet? U Parizu, bravo, bravo. Nebesko drvo u Tokiju, najviši televizijski tron na svetu. Koliko metara je visok? Ja bih rekao oko 500, ali nisam siguran. Sad već lažem, to možda i nije. 634, bravo, znao sam da je 500. Idemo Zizo, brani se. 634 je visok toranj. Isuse, koliko je to visoko. Da vidimo gde ću ja. Ja ću na brata Ziza. I idemo ovako malo. Da ga pitamo za junačko zdravlje. Gaj Julije Cezar Germanik je... Kaligula! Lol! Lol! Nisam znao to stvarno. Osam, jao, da. Osam. Dođi Zizo, brate moj. Dođi Zizo, ko je krstio Isusa Pavla u apostol Jovan Krstitelj? To je logično pitanje, Jovan Krstitelj, je li tako? Ne znam koliko je ovo istorijsko. Koje godine je rođen Stepan Stepanović? Ja, Stepa je rođen 1840, recimo. 856. Kako može biti 23. rođen Stepan Stepanović? Zizo, brate moj! Paris je Ahila ubio sekirom, strelom, mačem, kopljem. Strelom. Da, zabumo je strelu uslučeno u Ahilovu tetivu. Godine u Prvom svjetskom, koliko je godine se... 1916. 17. Jao. Au, Zizo, kako se ne zna. Ovih se zove ova nesretna, idemo 3.300, 1.300, da li će Kojot uspeti da pobedi 3 mila, šanse su male, 3 mila na potezu i on ide, ne interesuje ga, hektar jedinica za površinu, zapremu dužinu rastojanje, za površinu, Kojot uspeva, da li će uspeti se odbraniti, sad ćemo imamo. Ovi brzi prste me ubivaju na prvom, Bože, 2 sekunde, znači čoveče, mili, prekini mi što tako brzo odgovaraš, 3, 2 i 700 i sad igram ja, tako, ajmo da dignemo ovde. Dobro, i fali mi jedno od 400, pa šta da kažem, evo na ovu ćemo. Da li ću uspeti, nema šanse, da, on ima 3700, Isuse. Čerika pogledati, volim te strasno, Romeo Montecchi, naravno. Romeo Montecchi, koji je umao prins Pavle Karađorđević, nemam pojma, ajte. Lol, ajmo 78, 76 i Pirova pobjeda, koja je te Pirova pobjeda? 2700, 3100. Nažalost, nisam smio da izgubim onu teritoriju, da sam izgubio, to bi bilo to. Svaka čast, samo moment, svaka čast 3 milu. Ovih se zove, bilo je jako zabavno. Jako zabavno. Zizo kralj. Koje te kaće nagrade, sam ne znam da se dobio, otkud ja znam, Fedele Grand, sine moj jedini. To teško ide. Da. Tako da je to. Ja se izvinjam, pošto gledam chat kod mene. Da, Srbijan Ultras, matori, takve, ako napišeš takvu stvar sledeći put, a u stvari kad bolje razmislimo, mi ćemo, matori, tebe da... Tako da to je to. Eto. Apsolutno morate slušati moje moderatore. Ovih se zove i apsolutno nema potrebe da pišete takve stvari.
I apsolutno nema potrebe da to budete bezobrazni prema njima, tako da, ono, to je to. Ovaj se zove, i sledeći put ko napiše bilo šta nacističko tog tipa, biće permanentno banovan na mom kanalu, bez obzira koliko dugo je tu. Takve stvari ne tolerišemo. Ovi se zove... E, nemo što se dešava dalje. Pozdrav koja te kaže Darko Dulić Aksa, kad će VOT? Pa VOT će biti sutra, možda i prek sutra, ovi se zove, i to je to. Daj da se mi vratimo na ovi se zove, ovaj ovo. Triviador, tako je. Idemo ponovo, priteska igra. Ko želi sa mnom da se sukobi, sad nije niko problem, znači klikne ovde, ovih se zove na ovde na listu, ovdje će se pojaviti ovih se zove kod 72, imat ćete dva besplatna slota, kliknete unutra i to je to. Hajde da mi dodamo bilo ko, bilo ko. Hvala mom bratu Zizu koji me ispoštovao maksimalno, ko nije naravno subscribeo se, možda pogleda Zizu Gaming. Ko hoće da igra Triviador, Triviador je besplatan, sve linkove imate dole, možete igrati preko kompjutera, kao što ga igram ja, ili preko Androida i iOS-a, ako igrate mobilne telefone. Tako da je to, da kažemo to, ovaj, ajde da vidimo, tu je i Sabo Nikola se joinovo gore na Facebooku, gleda nas 46 ljudi, jako mi je drago, kako nema više Explorer feeda, tako su stranice počele da rastu. Dobro, i mislim da je i na obe stranice to izemitovano. Samo jedan moment. Da. Samo ću baciti jedan mali reload ovde, da vidimo kakva je situacija. Sad ćemo da ovih počnemo sa partijom. Samo jedan moment. A, evo ga. Odlično, sve je spremno. A, nemo ko će ući. I David i otrovarženije. Otrov za žene. A otrov za žene. Idemo česki drugarima. Imamo, pa, počeo je Luda šalje. Hvala puno. David Kostić, Conti. Nolo propo. Da vidimo Triviador, evo ga. I ja sam plavi, napokon koji su George Manley, Andrew Ivan, pokušao je osvoje vrh Mount Everesta. 1958. Kako sam omašio. Iskreno nisam ni znao ko su ta gospoda. Nekako sam računao da su ono kao ranije ono kao počeli. Kapiram da je, to je jako neverovatno. Čitao sam da je pritisak na toj pritisak kiseonika, to je procenat kiseonika jako nizak, ovaj se zove u toj situaciji i da bukvalno ljudi su onesvesni i umru od toga. Koje godine rođena je nemačka maneken Heidi Klum? U Heidi je nešto 1970 to recimo. Da, 73. Treba se napiše 72. Znao sam da je moja onako nešto vršnjakinja. I idemo otrov za žene, će da sada me najvratnije okruži celoga, neće. Oće, pa dobro. Život je tužan. Evo, maturi, mi ćemo ovde pored tebe jedan. Jao, bože, 20 minus 9 je 11. Ja nemam pojma. 360, recimo, ajde. 99. Znači, totalno mi matematika ne ide od ruke. To, mrzim ovu matematiku. Dobro. Na kom mesto je Dunav u podužini svog toka, ako uzmemo... Aha, obje sve reke. On je recimo peta reka. Tako nešto, 30. reka. Ja, dobro, najbolji. Dobro, nije loše. Gde ću ja sada stavim? Ajde, stavit ćemo jednu ovde. Stavit ćemo jednu ovde.
stvarno je besmisleno i to je to, počinje partija. Nikad u gorem položaju nisam bio, očekujem napad od crvenog, od starta same partije, šta da se radi, takav je život. Takav je život i da, on tako, i iskusno, iskusno, da vidimo. Ah, prvo mene eliminiše. Koji igrač je izabran na MVP finalne serije sa ovom 2011? Dwayne Wade, LeBron James, Kevin Durant, Russell Westbrook. Ja bih rekao da je LeBron James, nemamo tu neke velike priče, LeBron je dominirao tih godina. Koje godine je Nelly Kiš objavio svoje prve radove? Ajde, papagaja da pustimo. Da, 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 da. Da, da. Treba mi ta, ta. Treba mi taj pricak tu. Nema koga će David da udari. A nema tu mnogo sumnje, jel tako, tako je na Kojota udri. Koje je fijemijsko? Azot trioksida. N2. Ja bih rekao da to ovo, N2O3. Pošto je azot trioksid, trioksida. Koje je koliko puta Arsenal desil, Arsenal osvojio pol poziciju tako prvo jedan. Nešto jezivo, sigurno, tipa 20, taj 30 puta. 65, pa da, malo brate, a Sena je, Ayrton Sena, legendarni vozač. A, koga li ću ja, koga li ću ja, prvo da, da se utvrdimo ovde. To je jedna stvar, pa ajmo na ovu teritoriju ovde, recimo. Dimo, šta tu ima, kakav je, od čega je napravljen otrov za žene? Ko je napisao Džački rastanak? Dragiš Lukić, Makotičević, Ljubiša Šumić, pa ajde kažem Ljubiša. Ljubivo je Rušumić. A, Branko Radičević, dobri smo obojica, nemamo pojma, liriku. David je na potezu. Gde će David, na koga će David? Opet na mene. A ne, na mene, dobro, nevene bebe, odlično. Šta se dešava? Opa, se vratim na Trivijadur, znam. Dobro je. Kao vrsta mene, da, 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 govedina, govedina, najsupremeniji u hamburgeru. Dobro, nisam ni vidio što se dešava. Pratim nesretni ovaj, se zove chat, koji je najmijenji četvrocifreni prost broj. 1, 1, 1, 1. Dobro. Kako je on bliži kad sam ja? Ne, on je 1009. Jao. Dobro. I kako me sa svih strana napadaju. Koje je naziv za krvi parijski pir? Valtomijska noć, bih ja rekao. Ja bih rekao da je to Valtomijska noć. Tako je. Koje godine mi koji se zabio zlatnu palmu za podzemlje? Uf. A, 1999, nije, nešto je tipa 95, jao, dobro je, bio sam bliži, znam nešto tokom pre bombardovanja bilo, ne mogu se tim kada. Do, sve smo dosta blizu, ovo je jako nezgodno, ajde da napadnemo ovu ovde teritoriju sve jedno. No, Pazova se nalazi u Banatu, Šumadiji, Srem u Mačvi. Mislim da je Banat. Ha, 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 a, tugo moja, ah, duel, neznalica, ali nema veze, napeto je kona noši, pa prekinite, više me napadate. Jerne Kopitar je po nacionalnosti bio Slovenac, verovali ili ne, Slovenac je bio Jerne Kopitar, gde ćeš, otrov za žene, idemo mali, mali bonuši za mene 2000, odlično. David na potezu i to je napokon, napokon malo duela između protivnika. Ja se pokazuo kao tvrd. Da, da, Zlatna kapija se nalazi u San Francisco, jako lepo pitanje. Kom veku je Svetlana Đemite se konačno razrušio mauzolej u Halikinosu? Uf, 15. veku. Nisam i znao ni koji je mauzolej, ni koji halur, šta god. I da vidimo šta se dešava, David će sad ovaj posljednji krug u momci, znači bukvalno ko pobedi ovde, on je pobedio, sad, i naravno na mene. Rolova teorema koristi se, nemam pojma, matematičkoj analizi.
Opšte nisam imao pojma. Sad, znači, mora da se iskoristi svako. Ovo troši 16 tona. Koliko pređeš 36 litara? 600. A, bolje sam za 86. Bolje sam za 0,4 sekunde. Bolje sam za 0,4 sekunde. I otrov za žene je na zadnjem mestu. I da, a idemo na Davida. Mudro, mudro. Koji na miskim talo se bavi poseidologija. Poseidologija nam pojma. Ovo i mene zanima. Neptunom. Hopa. Nikad ne bi znao. Bravo. Koliko hromozoma ima ćelija čovjeka na početku meotičke deobe? 48, 46, tako je. 46, obojica su znali, ali je otrov za žene bio brži i on sada uzima teritoriju 2400, David 1800, ja moram uzeti jednu teritoriju od njega. Napadam ovo 400 i idemo na istoriju. Kako je život vizantski car Jovan II. Komin? U lovu greškom ubijen otrovnom strelom. Znam, mislim greškom. Kaka je ta greška? I da vidimo, 2000, koja 2500? I pobjeda u posljednjem trenutku. Idemo, brate. Ovo, kad mi nije stomak dobar, očigledno me to motiviše da malo bolje igram i to je to. Aj, naravno, početnici igraju protiv mene. Svaka čast, naravno, drugarima. Uopšte ih ne pocenjujem. Ali oni divljaci od pre par nedelja su baš ubili moje samopouzdanje. Da ima što se dešava na lajvu. Da li su se smirile strasti? Podržavam Hyper TV, podržavam. Ako nastavi Srbijan ultra za ovakve gluposti piše, slobodno ga banuju permanentno i to je to. Nema potrebe da trpimo ljude koji ovdje dolaze da se zove, leče svoje šta? Komplekse. I da vidimo, 38 minuta gleda nas na Facebooku, to je jako lepo. Da imamo komentare, pozdrav za Kota, hvala, pozdrav na moćno Kota, hvala, poz svima. Za sada, Sabo Nikola gleda, pozdrav za Saba Nikolu. Tu idemo, to mi se jako sviđa. Na live nas gleda 60 ljudi, što je dobro. Moldec tovariš. E sad, ne znam šta je ovih se zove, ono, Moldec tovariš. Ludi Milojko, nisam ja baš ovih se zove iz Uba, ja sam, otac mi je iz okoline Uba, ovih se zove selo Banjani, tako da to je to. E, ajmo dalje, ovih se zove 2244. Imamo za još jednu partiju vremena, za sve vas koji ne znate, Triviadur je besplatan, možete igrati, ovaj se zove, besplatno na internetu, kao što igram ja, srbija.triviadur.net, možete igrati, ovaj se zove, na vašim cijenjenim telefonima za iOS i za, ovaj se zove, Android, postoje aplikacije, u opisu imate linkove, slobodno možete kliknuti, skinete, znači kao što rekao, besplatan je i to je to, ko hoće igrati sa mnom. I ukoliko je do 50 minuta, dobit će neko zlato od mene. Napravili smo čak i neko ono kao listu, ovi od 0 do 20 dobijaju jednu, od 20 do 32, od 30 do 53, itd. itd. Znači, ko hoće igra sam, treba klikati na počni igru, klikne ovdje na prijateljsku igru, klikne ovdje na ove tri crte, evo vidite ove tri crte, tu će se pojaviti ovih, se zove moje ime, kod 72, kod 72 zašto što sam na kod, 72 što sam 72. rođen. Ovih se zove i to je to. Evo, dodat ćemo. I spremni smo, napravimo igru. Tako da, eto. Samo da li će da se ovdje vidi sve. Da, samo da ubijem. Evo ga, to on je ubijen. Ok, to se sve vidi. Odlično. Vidi se na oba streama. Malo kasnije ovih se zove na YouTube-u, ali sad se vidi na oba streama. I vreme je da počnemo posljednju partiju ovih se zove. I to je to. Sad imamo kakve socije sa Lucom. O, tu je podrška za Kojota. Hvala. Kaže Đuka Z. Pozdrav iz MPK-a. Hvala Đuka. BZBZ. Pozdrav i tebi. Pozdrav za Davida Kostića. Svaki čas svim drugarima. Samo moment.
Pozdrav za ludog Miloja kod nas na streamu. Eto, 1-2-3 test, Triviador, napravi igru, da vidimo ko će nam doći. I Radek i Alex89, pozdrav za obojicu. Da, započnemo posljednju partiju, moram priznati da sam zadovoljan, izgubio sam samo jednu za sada. Vidjet ćemo kako će biti ovde. Radek, nažalost, Radek, neću moći ti isplatiti zlato, pošto si preko 50. nivoa, ali to ne znači da se ne možemo dobro zabaviti igrajući ovu igru. Kod posljednjih poznati kao Millennium Price Problems? 5. 7? 5? 5, svi smo kuklili 5, samo ja sam drugi. Ovih se zove, tako da nije loše. Idemo, gde sam? Ja sam plavi. Ja sam gore, napokon sam dobro pozicioniran. I da vidimo, Radek iskusno građuje sebe. Ja ću odbacim ovde jednu. Ne bi li došao do ovog crvenog Alekse. Koliko Alekse država su monarhije? Brate, dosta. 15, 100%. Znači, znao sam da ih je mnogo. Znao sam da ih je mnogo, bre. I to su ta dva koje su mi trebala. Idemo. Jedan ćemo ovde u šljive. Jedan ćemo ovde. Da zagradimo sebe i fali mi samo još ova teritorija. I onda sam uspio da se zagradim kako treba. I Alex je u problemu. Koliko žica ima harmonika? Aaaa, trik pitanje! Trik pitanje! Ja sam bio najsporiji! Jao, Kojote, drži ruke na tastaturi! Drži ruke na tastaturi, drži ruke na tastaturi, dok sam mašao 0 na tastaturi. Znači, nisam ja za ovaj kviz zbog ove brzine. Meni treba se da 5 sekundi fore, pošto sam mator. Ne, Aleksa! Zlikovče, odvratni. Dobro, koliko prijatelja ga napisao Lazar Razarević? Kažemo 12. 9, 25 i 4 i Kojot je najbolji. Idemo opet za mladi Kojot. Dominira ovom celom varijantom. Jedna tu. Sama stavila igra. Sama stavila igra. Ne interesuje igru. Što bih ja možda teo da stavim ovde. Ne interesuje igru. Dobro. I počinje bitka. Da vidimo ko je prvi. Prvi je crveni. Da li će Aleksa napasti mene? Pitanje je sad, aha, odmah se ogradio, mudar kao pčelica Maja. I ne, ja nisam. Šta je iglozub? O, gospode bože, iglozub. Aaa, riba. Ovo ne bi znao u životu. Ovo ne bi znao u životu. Koji je najduži zabeležen život nekog jednog psa u godinama? 25. Ne vredno može više od 25. 24, znao sam, 25, to je to. Ne može, 7 godina je, jedna pseća godina je 7 ljudskih godina. Tako da to je, da kažem, neka logika kojom sam se ja vodio. Svaka čast tom malom psiću. Idemo, eliminacija, Under Armour je. Naziv pesme, roman, marka sportske opreme, muzička grupa. Nemam pojma. Marka sportske opreme, bravo Radek, kako si to znao, jadni Aleksa. Znači, baš su ga onako surovo se zove smanjili. I pogodi koga ću da napadnem danas. Aleksu 89. U 75-76. Barkley, ne, Jabbar. Mora biti Jabbar, ne može biti Barkley. Može biti Jabbar. I Jabbar, naravno, Barkley igrao kasnije. I to je to, ja sam sad lepo ogradio. Radek 2500. Vidjet ćemo kakva je situacija. Znači, samo što vam napomenem za Radeka, ukoliko pobedi... Aha, jedinčka energija, volt, vat, džul. Džul ili vat. Džul. Džul. Da, kinetička energija je džul. Samo moment, koliko jedinčkih atoma ima N butan? Kako glupo pitanje. 4, 3... Ja sam iskoristio pomoć, on je bio brži. Brzim ga! Dakle, Radek, samo poruka za tebe. Nećeš dobiti zlato ako pobediš, nažalost. Takav je dogovor, ali bože moj. I sad vraćamo teritoriju. Ovo od 400. Ne može, brate. Kako se zove japanski pilot, sam ubica. Sejao, naravno, Nagasaki.
kako su zvali, su se Sejandara i Nagasaki. Neko ima dobro. Koje godine je manifesto cara Aleksandra II. U kulturnom mjestu u Rusiji? 1560. Recimo. I zna, ne, to je pomoć. Ovo je pomoć. Ovo je pomoć na keca. Ovo je pomoć na keca. Da, da. I mi puštamo se bio Aleksa i Radek. Meni to odgovara. U pecku na živu Željka Joksovića. Ovo pitanje na koje ne bi znao odgovor. A, Rinta. Strašno. Ni Aleksa nije znao. Radek Lagano u vođstvu. Pa ja ću na Radeka, mislim, nema šta. Mislim, ono, sad moramo na Radeka obojica. Je li tako, Aleksa? Zastava Moldavije je slična zastava i Rumunije, Kazahstana, Srbije, Rusije. Zastava Moldavije... Jao, jao, a teo sam da kažem Rumunija, Moldavija, to je tu blizu, slično. Isto se i, ali... Nažalost, Aleksa, brate moj, tako je, Aleksa, udri, brate, na Radeka. Na kojoj osnovi se slikaju freske? Na Malteru. Freske se slikaju na Malteru, to čak znam i ja. Da, da, ne na drvetu, iako logično, pošto dosta ima freske na drvetu, ali... To je ikona. Na drvetu ikona, a na Malteru je freska. Ehe, Radek nastavlja dalje. Gde je rođen svećenik Dragoslav Mihajlović? Ćuprija, Kiki, Novi Sad, Šabac. Ja bih rekao Ćuprija. Ja bih rekao Ćuprija. To je čovjek, on je čovjek Srbin. To je to. Iz Ćuprije, to se zna, osjetilo se onako taj moment, šumadijski mentalitet. Pa mislim, i nije baš šumadijski, ali ako neko pati od aerofobije, on ima strah od ihrata, letenja, prelaska u ružnoće, aero. Aero je letenje, ja bih rekao. Ma? A, bio bi u pravu, Radek, Radek, Zlikovče, mali. A, koja godina je izašla pesma Change the Way You Kiss Me, Quick Example? 1920... Ba, šta pričam ja? Šta pričam? Još to sam ja napisao sada. Zašto sam napisao 1926. Gospode, Bože, majko moja. I ajde da napadnemo, da napadnemo, da napadnemo, da krenemo sa istorijom, možda uspemo da uradimo nešto. Ko je prodio srpsku vojsku osmansku bolju? Lazar Hrebljanović, naravno. Ajde, posljednji krug u Monci, za koje ta? Ne znam, junaka na ovoj ideje, da je tu posle drugog svjetskog rata. Ajde, papagaju, pevaj. I gospode, Bože! Svaka čast momcima, svaka čast momcima, nisam ja brz za njih. Ja razmišljam, to mora bez razmišljenja. Šta da se radi? Gde se nalazi Eiffelova kula? Eiffelova kula se nalazi u Parizu, tačno, da vidimo da li će uspeti da Aleksa, koliko kilometara električnom linijom, udaljeni Niši Požarevac, 155 km. Idemo, bravo Aleksa! Aleksa je u jurišu, da li će Aleksa da osvoji glavnu nagradu? Koja američka država kada je glavni grad Honolulu, Havaji. Dobro. Koliko kilometara je reka Južna Morava plovna svojim tokom? Kakva pitanja, carska pitanja. Ovo niko ne zna. Nula! Južna Morava nije plovna uopšte. I Radek je prvi, čestitke Radeku. Kao što rekao, svaka čast, nažalost nema zlata za njega. Samo moment, malo mi se skrivilo ovo. I to je to. To je to za danas. Dve izgubljene, dve dobijene, zadovoljan sam kao prase u oboru, tako da, eto, to je to. Da vidimo kakva je situacija. Pomorovski moj kojete, ba, dešava se, dešava se, dešava se, i to je to. Tako da, eto. Samo da vidimo. Samo da vidimo neke stvari, šta se dešava. Dobro. Ovo ću malo kasnije pogledati. Zašto je Srbijan Ultras dobio Hajd?
da vidimo kako se sada se dešava na ovih, se zove 1926 Care. Ne, za Luka Bastašić napisao ono što svi misle da sam ono kao blago izretardirao ovih se zove i to je to, ne mogu da kažem da sam ono kao želeo, a ne mogu da kažem da nisam želeo da pogodim, ali sam se zbunio i napisao sam prvu glupu pala na pamet. Eto, danas ste gledali ovih se zove, dosta vas je gledalo na Facebooku, jako mi je drago zbog toga, razbij kote kao pinjatu, znači svi koji su do 50 nivoa, ako me pogledaju, dobiju zlato. Sljedeći live će biti ponedeljka, ono što je jako bitno najaviti, sutra imamo Trivijador live, ali kod Cileta, opet će biti na Facebooku, znači Cile ST i ja zajedno igramo protiv svih vas. Biće, ja mislim, to fantastična varijanta, live je od 7 uveče zakazan, znači biće isto ovako što je bio moj na ovih se zove, ovaj Facebooku, biće tako i njegov, tako da ćete sigurno uživati u tome, i ko nas pobedi, a do 50 nivoa, opet dobije zlato, ja ću da mu kupim to zlato. Tako da, ko voli Cileta, ko voli da se zeza, ko voli Trivijador, sutra uveče od 7, vidimo se, ovih se zove, naravno pozdrav svima koji su pratili ovaj live na Kursor TV YouTube kanalu na kome ja streamujem tenkove. Ko od vas gleda ovi se zove ovo na Facebooku, možda skoče pogleda. Ja tamo streamujem neke srutnice, neke zanimljive igre, Trivijador. Streamujem Trivijador, streamujem ovi se zove PUBG, streamujem tenkove, streamujem Crash Royale. I ja streamujem Crash Royale. Jezik mi je otišao. I u svakom slučaju trudim se da zabavim ljude. Drago mi je, hvala svima koji ste me pratili, hvala svima koji ste bili večera sa mnom, hvala svima koji su igrali. Zlato od prošlog puta, ovog puta će biti uplaćeno relativno brzo, ja to svake 2 nedelje radim. Čim kad se nakupi, onako pošlje mail. I to je to što bih ja rekao. Eto, ništa više ne znam što da vam kažem, osim da se vidimo, ovih se zove, uskoro na Tenkićima. Tenkići sutra nemaju, sutra sam kod Cileta. Večeras ćemo da vidimo, ovih se zove, mislim da nešto da radim, tako da ću da ovih se zove iskuliram. Ali najverovatnije četvrtak ili petak biće tenkovi, ovih se zove i PUBG sa ovih se zove Tijenom, to jest Tinanom. Mislim da je to dobitna kombinacija, ona da ubija, ja da idem okolo i da ih sakupljam first aid kitove. To je to drugari, sa time ovih se zove završavamo ovaj stream, pozdravljam sve i vidimo se sutra, čao!